Ja opet je roadmaster u vožnji, kao i prošli put. Rešio sam malo da snimim sa dubljim tonom, pošto je malo i tmurno vreme. Malo se vozikam autom i tako. Ove ulice su skroz izmenile izgled i nije to što je nekad bilo, mada možda je i dobro što je malo drugačiji izgled. Zar ne? Inako je ovako, se zna da je ova ulica koja se jednom delom račva ka Goču i Koponiku, a drugim delom ka jednom delu Banje. Znači, op, ubre jebote. Znači, ovim delom se račva ka Ruđincima i ka, naravno, i ima prečicu, znači ka vrtiću i ka olimpijskom, ka rajskom stadionu. I ka, naravno, nekoj verovatno srednjoj školi ili prema osnovnoj školi Piskavac. Ove ulice koju možda nisam dugo vremena ni prolazio kroz nju, tako da odlučio sam malo da čisto zabavim svoje subscribere sa ovim prinovama i sa novijim informacijama mislim na putevima gde ranije nisam ni prolazio. I ovaj put je verovatno jedan od njih, koji je, naravno, možda jedan od udaljenijih puteva od Banje. Sve je to oko. Sve je to bliže oko. Mislim, koje je u regionu Banje. Sorry da greškam, ali malo sam se zbunio, pošto nisam prepoznao ovaj put. Dakle, ovo je sve kao deo Banje, ali ovo brdo je malo... sad smo u Ruđincima trenutno, naravno, i malo mi kraj neobično deluje, zato što, mislim, ne dešava se tako čisto da ja prolazim kroz ove krajeve, zato što verovatno i nema potrebe. Što se tiče, znači, Banje, one uglavnom trenutno, znači, zbog ove možda i lavirane situacije, pusta i ispražnjena, jer da nije ovakve situacije, Banja bi jednim delom i mogla da bude puna i puna turista i gostiju koji su svih ovih godina dolazili u Banju i obilazili. I bilo je prethodnih godina baš mnogo, dosta turista, bukvalno. Banja je bila nekada živahna i puna života, ali sada, zbog ovakvih okolnosti, nešto i nema nekog života ko što nekada bilo. Prolazeći kroz ovaj deo Banje, znači, primećemo da su ulice bukvalno prazne i da su bukvalno kao da ne ima života u Banji, pogotovo u regionu, u
po rođinačkom delu Banje. Znači, ja se nadam da ćemo, na primjer, u toku narednih godina da potpuno oživimo kao što je nekada bilo i kao što je verovatno, kao što mnogi ljudi kažu, srpska tradicija, pogotovo vrnjačka tradicija, da grad bude pun života i da bude dosta ljudi. Znači, ovde ja završavam klip, do sledećeg snimka se možda s drugom prilikom i opet vidimo. Ćao!